Pozdrav dragi prijatelji, danas jedan lepi kolač od jabuka, jednostavan jabuke i ovsene pahuljice. Evo pogledajte dve jabuke, smeđi šećer, cimet, pahuljice ovsene i jogurt, to vam je potrebno, sad ćete vidjeti mere. Tri čaše od dva deca, znači stavljamo ovsenih pahuljica, pola kesice, ovo je već bila otvorena kesica, praška za pecivo, 3 čaše jogurta, 100 grama smeđeg šećera. Ovo je vrsta koja je malo mekša, ne mora da se razbija ili da se melje, nego jednostavno da se iskida rukama i stavi se. To sam odmah stavila u jogurt da se istopi dobro i ovsene pahuljice da se natope. Inače, ja doručkujem svako jutro ovsene pahuljice s jogurtom uz dodatak nekog voća, tako da je maltene ovo moj svakidašnji doručak. Izuzetno sad dodajem 5 kašika ulja da bi se bolje to ispeklo. To ćemo dobro sve promešati. A za to vreme očistit ćemo dve velike jabuke. Dve veće jabuke ćemo znači očistiti i iseckati na sitne komadiće. Oni koji me prate znaju da moji sitni komadići nisu uvijek tako sitni. Tako će biti i ovoga puta. Evo, čistimo jabuke. Kad jabuke iseckamo, stavit ćemo ih u masu sa prethodno namočenim ovsenim pahuljicama. Sve se to lepo pomeša. I dodajemo 2 kašike cimeta. To su kašičice manje, međutim ja sam ih zaista napunila dobro zato što obožavam cimet. Ako uzimate cimet u kesicama, stavite celu kesicu od 20 grama. Evo sad malo iseckanih oraha. Treba nam jedna šaka oraha, toliko sam ja stavila. To je, nije ni pola šoljice, ali osjete se u kolaču i dobri su u svakoj kombinaciji. Kad sve to iseckamo, sjedinimo opet, znači dobro promešamo. Dok ne dobije jednoličnu boju, znači nigdje ne treba da vidimo ni smeđi šećer, ni beli jogurt, nego masa treba da ima jednoličnu brownkastu boju. Dotle ćemo da mešamo. Umeđu vremenu pripremam tepsiju 24 cm. Ili modlu, kalup. Tu ćemo da stavimo ovu masu. Da je dobro utisnemo u ivice i poravnamo odozgo kao što uvek radimo. Malo sam i posekla ove krajeve papira za pečenje da ne bi se do rešetke, da slučajno se ne bi pregrejali. Evo, ovo je kolač već pečen. Pečen ga na 200 stepeni 40 minuta. Pomoću većeg tanjira ga okrenem. Okrenem kalup. To je još vruće pa moram ali krpe da koristim. Otvorim sa strane, to je moja modla koju mogu da otvorim. A vi samo izručite, imate papir za pečenje. Skinem papir i to je to. E sad, postoje razni načini kako ovaj kolač da se ukrasi. Možete staviti šlag, krem ili nešto drugo. Ja sam stavila malo oraha i toping od jagode. To sam bila u mogućnosti i ne bih ga pretjerano ukrašavala, posebno zato što su upotrebljene zaista zdrave namirnice, niskokalorične i mogu to da
dovoljno mi je ovo, ne želim sada da povećam kaloričnu vrednost ovog kolača. Evo, pogledajte, ne mogu da čekam da se ohladi. Malo sam samo, a vi pričekajte bar 15 minuta. Ja nisam ni toliko sačekala, predivan je kolač. Evo, to je to. I pogledajte sada kako to izgleda na tanjeriću. I ako vam se dopada ovaj recept, zapratite moj kanal. Malo su krupni komadi jabuke, ali ne smeta. Evo, tako izgleda sa toppingom od maline. Prijatno i uživajte.